Jako je lepo raditi ove kvalitetne serije, skupe sa malim brojem epizode. Tu imate vremena za pripremu, imaš vremena da se namestiš, da te kadrira, pozicija po 2, 3, 4, 5 sati, jedna scena dnevno. Iskreno da kažem, tu i ako si slabije talentovan, možeš da napraviš lepu stvar. DP ti je dobar, snimatelj, reditelj, postavite kako treba, tvoja da naučiš tekst i nema mnogo glume, da budeš lep ili zanimljiv i napraviš dobru ulogu. Ovamo nije to za upoređivanje, ali ovamo je jedna druga stvar. Znači ima 3 stvari, si talentovan ili si netalentovan, ili imaš iskustvo ili nemaš. Kad iskombinaš te 4 stvari, dobiješ tačno svoje mesto i znaš gde si. I to i publika vidi. I ona koja poznaje našu profesiju, mislim, osjeća, zna šta je dobro ili šta nije, tu se vrlo dobro vidi ko šta može.